Mi kada se previše zapetljamo u razređivanje i obrađivanje raznih tema, kada više ne znamo ko govori istinu, ko smišlja neku istinu, a ko čiste laži, mi onda definitivno znamo koga ćemo pozovemo astrologa Bogića. Evo, Dušan Veličković, ovoga jutra s nama. Sirotinja je izmislila da nije sve u parama, nešto i u kešu i tako. Šta ti misliš, jesi ti sreo čoveka koji ti nije rekao da je malo više para, da mu pogledaš, da mu stoje neki dobitak, makar u šolji, ako ne već u horoskopu? Pa, kod mene dolaze stvarno ljudi sa vrlo kontradiktornim zahtevima. Ali najviše zahtevi za par. Zbog para. I sad ja pitam, dobro, kako vi živite? Kaže, pa normalno, kaže, ko sam normalan svet bez dinara. Čeka, kako se to živi kao normalan svet bez dinara? E, pa to je samo u Srbiji postoji, nigde više nema. I onda ljudi nisu svesni uopšte kakve gluposti lupetaju, a neka biraju da te priče koje oni pričaju, da su to njihova verovanja, koja kreiraju njihovu visinu zarade. Odnosno, naša samopouzdanje... Da li ti se neko požalio da mi je još pamet? Niko. Svako smatra da mu je i ovo previše pameti što ima. Pa dobro, ne buni se oni na pamet, nego na znanje. Jednostavno, ljudi su svesni da ne znaju dovoljno. Ko je svestan da ne znaju? Pa najbogatiji bi čovjek i pukao u poslu, znaš. I sad on je kao moler, pazi, ofarbao ceo Beograd i zaradio pare. I onda je rešio da krene u gradnju zgrada, da bude investitor. Međutim, na prvoj zgradi je propao. Čekaj, moler, bio čovjek moler. Ja mu kažem, čovječe, drži se četke, razumeš me? Ti da bi pravio zgrade, morao si da se edukuješ dodatno. Znači, cijel zapad uči. Dok ne ode u penziju, oni uče. Oni stalno se edukuju, uče nešto novo, savršavaju, licence, diplome. Za sve ti treba neka licenca. Mi, kad završimo školu, mi mislimo do penzije, kao za vreme Tita, ne moramo ni novine da čitamo i sve znamo, čujemo. Evo, recimo, svaki dan srećem ljude, kaže, niti čitam novine, niti gledam televiziju, ali sve znam. Ja sam u šoku. Majke mi, ja kad čujem da neko ne čita novine, ja ujutru, u pola osam, sam u kafiću... Šta dušo ne pročitam u novinama? Mi svako jutro listamo i čitamo novine. I svaki dan piše nešto sasvim drugo. Sve ove novine, vidi. Pod video nadzorom čitamo novine. 105 dinara ujutru, svako jutro dam za novine. Znači, to je Kurir, Alo, Srpski telegraf. 7 naručujem kafu u pola osam i ja do 9 sati svako jutro bistim. Kad završim ranije, onda uzmem nešto od novinskih, od kafanskih novina i... I nisam siguran da sam dovoljno informisan. Ja ne mogu da razumijem ljude, oni ne znaju gde žive, mislim. Kuda plovi ovaj brod, ništa ih ne zanima. Pa što da ih zanima? Ode čovjek na posao, radi svoj posao, ma koga će da zanima? To nije bilo u naše vreme. Znaš koliko ljudi kaže, nema televizor u kući. Nema. Ja kad sam to čuo, sam u šoku. Kaže, nema mi televizor. Zamislite, ali Dušane, šta mi hoćete da kažete? Da svak treba se baviti svačim poslom. Čovek ode u banku, radi kao bankar, izdaje tamo neke račune, ode drugi čovek, pravnik, radi svoj posao. Što mora da zna šta radi, kakva je situacija sa Jelenom Marjanović? Što mora da zna, ne znam, koliko je ko ukrao novca? Evo, koliko si ti izgubila vremena i neprospavanih noći? Da naučim o Haradinaju i ode. I ode Haradina, ali evo, ti si doktorirala na Haradine. Jesam. Nema šta ne zna o Haradine. I sad Haradina je odlazi... Čekam da se formira vlada, pa ću da vidim. Čekaj, ti nisi počela da Kurtija da učiš još? Ne, nisam počela, obrađujem Kurtija uopšte. Evo, Dragana Tripić, na osnovnoj strani, moja velika drugarica i prijateljica, Bog da je blagoslovi, žrtva novog svjetskog poretka. Jesam. Kako? Pa lepo, jednostavno, žena je bila dobar novinar, lepo zarađivala i u Alo i svim, ne znam da nije radila u Kuriru. Ja sam je upoznao kad je bila u Kuriru pre 20 godina, pa je onda menjala redakcije. Normalno, uvijek je bila ekskluziva, uvijek je bila najbolje te... Uvijek je bila raspoložena, drčna. Niko nije mogao da pretpostavi da ima ni finansijske probleme, ni probleme s depresijom. Rata kredita u Švajcarcima je bila 750 evra. Pa, niko nije mogao da pretpostavi... Bila je u strahu da će ostati bez probleme. Je ona krila probleme od tebe? Ma ne, ona nije imala tajnu, nego vidi, ja nisam stvarno bio u mogućnosti da joj pomognem, a ona je bila i suviše gorda i ponosna žena da bi tražila. Da bi ona prosila. Ali evo, mi smo videli licitaciju gde se razne ličnosti najbogatije u Srbiji žale što im ona nije rekla da je u problemu. A oni su mogli da vide, iako se ona nije žalila. Oni su mogli da vide... Žena ne radi 4 godine, mislim, radi tamo kao urednik nekog sajta, ovamo onamo, ali pazi, ona nije u novinama. Znaš, ti kad si novinar, ti moraš da stoji nekad jaka redakcija za tebe.
Znači, znaju da ne radi, da nema redovne prihode, ona tamo uređuje neki portal na Pinku. To je hobi, to nije posao za novinara njenog kalibra. I mogli su da pretpostave, znaju da je uzela taj stan i da su svi bili na useljenju i tako dalje. Ali pazi, to se zove nešto energetska venčanost. Kada se čovjek jako venča, jako uhvati nešto, kao što se ona uhvatila za taj stan, ona je htjela da pobedi, ona je plivala uzvodno. Ja kažem, Dragana, pazi, pusti ton iz vodu, bre, bitan je život, pusti stan, bit će stanova, razumeš? Dobro, da li može biti zapisano negde da tako može da se... Jer takve ličnostima to tako određeno. Može da određeno? Nije određeno, nije. To je jedan ponovljen program. Njen tata je isto to uradio za vreme rata u Bosni. Znači, to je genetski... Čekaj, ona ipak je to obeleženo. Šta? Obeleženi su, jer je i njen otac to uradio. Pa dobro, to niko nije znao. Mislim, možda to nije korektno što ja pričam, ali vidi, to je... To je jedan genetski program, razumeš me, i to je, nažalost, kod takvih ljudi koji ne mogu da se pomire sa nekim gubitkom, a neće da se klanjaju, neće da se ponižavaju. Ona stvarno nije bila žena za to, ona je ljudina, jedna ogromna gromada od čoveka bila. Ja sam znao nju privatno, najdublje, najprivatnije, i njene i finansijske, i ljubavne šeme, i probleme, i tako dalje, i voleo sam je tako. To je velika moja drugarica, kao da sam izgubio nekog rođenog, i jako mi je žao što... Jednostavno, ovaj sistem ti ne dozvoljava da ti imaš vremena da se družiš. Mi se viđamo ovde. Znači, kad bi hteli da se dogovorimo za kafu, to bi trajalo dva dana dogovori. Mislim, svako ima neki svoj tempo, dinamiku. Mi nemamo vremena za druženje, za zazanje. Pre smo išli mi po kafanama i po tim nekim promocijama, družili smo se. A ona je poznavala najmoćnije i najbogatije ljude u Beogradu. Niko je nije pomogao. Ja mislim da jedino koje mogu da joj pomogne, to je Dijana Đoković, a ja ne verujem da ona znala da ona ima. 1000% žena nije znala. Dragana, kažem, i suviše ponosna da bi se ona žalila, da bi ona kukala. A to su tolike pare, pazi, ti ljudi to potroše za jedno popodne. I sigurno, verujem da bi joj... Nije, govori se da ona izgubila život za par hiljada evra. Ne, nije. To nije tako, to su ozbiljni problemi. Njoj banka reprogramirala taj, iskinuli su joj neke pare. Čekaj, tragedija potresla Srbiju. Novinarka se obesila zbog kredita. Izvršitelji policije je tražili 3 dana pred smrt. Ona je praktično bežala i na kraju našla i da pobegne u smrt. Ona je uspela da pobegne od njih. Ali u smrt. Njoj banka smanjila kredita nekih, sad ću da lupim, recimo sa 50 na 20, 25 hiljada evra, na primjer. Kada ona imala ni 100 evra, razumeš, ona nije radila, ona imala prihode. E, u tome je problem. Znači, kaže ona, šta mi to vredi? Sada ona je uletala... Da ona imala sigurnu platu, to ne bi bio problem. Pa, većina bi rekli, oni koji su sebi oduzeli život, nisu sigurno oduzeli sebi život zato što su bili srećni. Ali taj slučaj da je njen otac na isti način... To je, ponovila se neka istorija. Šta nas očekuju u budućnosti, da ne govorimo više samo o prošlosti u istoriji? Ne, hoću da kažem da čovjek mora da se prilagodi situacijama, da od naše sposobnosti se prilagodimo i da priznamo. Da živi kad ima i kad ne. Apsolutno, pazi, kogod radi na televiziji, slika se, kažemo, a ostane normalan, taj je stvarno svaka mu čast, jer ljudi imaju tu potrebu da te idealizuju, posebno veliki pozdrav za sve prijatelje koji mene... Ono saleću na ulici, kažu mi i dele mi komplimente. Ali ja znam ko sam. Naivno veruju da ko god je na televiziji ima pare, da pliva u parama. Ne. Više od para vredi moć. I to što smo mi sad, recimo, gleda nas možda par miliona ljudi. I sad oni prave kombinacije. Jednostavno, naši ljudi te prepoznaju na ulici. Znaju me po dobrom, ja nemam puter na glavi, ja nemam nikakvu aferu. Tako da ljudima stvarno hoću da pomognem, izađem uvijek u susret. Ali kažemo, treba ostati normalan i prizeman, jednostavno, neka ti dođe neko. Ko danas ostane normalan, taj je sigurno lud. Danas? Generalno. Jedino lud ne može da poludi. Ne, ja sam ovde pitao razne psihijatre, može li budala da poludi? I bio sam zatečen da može čak i budala da poludi. Može budala da poludi, zato što ljudi su budale zbog nekih nerealnih očekivanja. Taj gnev i taj bunt i nemogućnost se prijavi... Da se prihvati realnost života, vodi ljude da se bese, da rade razne stvari i tako dalje. Ali pazite, to ne rešava problem, razumete? Ali malo pre si, Dušan je rekao zanimljivu jednu stvar. Čerka će joj ostati, misli, sa 3 puta većim problemom nego ona. Da si bio fasciniran i da si šokiran kada ti neko kaže kako živi normalno kao ceo ostao svet koji takođe nema novca. Znači, nismo uvek učili da naučimo sa malim da budemo srećni. Da sa onim što imamo da budemo zadovoljni. To, Marija, znamo zato što smo odrasli za vreme Tita.
I pazi, ja sam ubeđen da ovaj svet može da spasi samo komunizam. Ali komunizam u izvornom značenju, izvornom obliku, ovaj kapitalizam će mora sam sebe da pojede. I ovo je totalno ludilo da se sve meri kroz novo... A ubijali se ljudi u komunizmu i Kardeljev sin i razni... Ljudi se ubijaju zbog nedostatka ljubavi, Mare. Ti kažem, znači, taj novac je samo okidač. Kada čovjek je srećan, zadovoljan, voljen, kada neko njega veruje, a najbitnija stvar je da ti veruje osoba koju ti voliš. Znaš, kada ti potpišeš kapitulaciju i kažeš, ne, ja ne zaslužujem da budem voljen, mene niko ne zanima i ja više neću da se emotivno vezujem. Tad je čovjek umro, samo ga niko nije obavestio. Razumeš? Tako da, Znači, nije se u novcu. Ma ne, novac je samo vidi, novac je dobar izgovor, ali ja sam ubeđen da dvoje ljudi koji se vole, oni imaju kreativne ideje. I bogati plaču. Pa zato što nemaju ljubavi. Ljubav je frekvencija na kojoj čovjek radi. Znači, pazi, i meni fali milion stvari. Ako gledam ono što nemam, tugovat ću. Ako gledam ono što imam, bit ću najsrećniji na svetu. Evo, razvodila se jedna žena od najslavnijeg čoveka svog doma. I otišli su na razvod braka kod sudije. I ona je rekla, kaže, gospodine sudije, ja sa ovim idiotom više ne mogu da živim. Cijela zemlja je tom idiotu klicala, divila mu se. Svi su se njoj divili što je udata za njega, a ona je rekla sa idiotom više ne mogu da živim. I sud je odmah presudio razvod braka. Jer valjda žena zna s kim živi. Da je taj idiot, a to što je cijela zemlja njemu nasela, to ništa. Mariću, ja i ti smo dovoljno dugo u ovim nekim vodama i znamo te ljude sa naslovnih strana i privatno. Za neke ljude sam bio šokiran, posebno neke glumce, kad sam čuo neke stvari od njihovih kolega. Rekao, zašto nikad nema tog i tog? Kaže, to su ti. I onda kad sam čuo, tu su ljudi koje ljudi obožavaju. Ali mi privatno nemamo pojma kakvi su to ljudi. A posebno u porodici. Znaš, to što nekom kliče, to je stvarno ljudi koji su rođeni da rešavaju probleme miliona ljudi. A ne znaju da reše svoj. Ja sam znao jednu ženu koja, pazi, vade firme iz problema. Ima platu 1.500 evra. Ona ne zna do 10. da živi bez duga. Znači, ne zna svoj novčanik da rasporedi, ali zato firme... To su već neki drugi problemi. Ne znaju ljudi na sitno, razumeš? Ona zna s milionima, ne zna... Ali ne zna na sitno. Tuđi milionima, za tuđi interes. A sa svojim parama ne zna. Nema pojma, jednostavno ženama sve treba. Znači, kad odu u šoping, čuje, pazi, treba jedna filijala banka. Ništa, pod hitom moram da probam te tuđe milione, da vidim da li znam ili ne znam. Čisto da proverim, ništa... Tuđi milioner. Milan Panić, moj učitelj, koji me učio kako da postane milioner, ali nije me ništa naučio. I on me učio ovako, kaže, sine, najvažnije da radiš tuđim parama. Svoje sklanjaj na stranu, kaže. A troši tuđi. Milan Panić je ostao, mogu da bude jedan veliki Srbin, imao je priliku da bude, uđe u istoriju. A on je pokazao da je jedna jajara. Ne, nemoj. Nisu ga razumeli. A evo već. Pa vidi, da kažem, a ja sad ako pričam kineski, ako ja pričam kineski, nisu ljudi krivi što me ne razume. Ne, Srbi ne razumeju nijednog uspešnog Srbina. Pa nije on. Vidi, on je uspeh stekao tamo daleko odavde, ovde je otišao kao... Biciklista. Kao biciklista neki pocepan. On je vozio biciklišku trku. I u jednom času... na slovenačko-italijanskoj granici zaokrenuo biciklom i ušao u Italiju, u istoriju i u bogatstvo i u milione. Dobre, ali to ne znači da on može drugima da donese milione. Jer način na koji on stekao milione nije isti po kom funkcioniše državna kasa. Ali na način kako se dolazi do miliona u Americi, u Srbiji nema. A dobro, ali vratimo se mi na ono da nam ne trebaju milioni, nego da nam treba ljubav. Ja ću astrologski to da objasnim. Srbija je zemlja u znaku Jarca. U Jarcu, u znaku Jarca je Jupiter, bogatstvo, u znaku izgona. Mi mrzimo bogate ljude. A u Raku ili Americi je taj Jupiter egzaltiran. U Americi slave bogate. Tamo te postaju koliko imaš para. Ne koju titulu imaš, nego kad vidi da imaš dobru kuću, dobro auto, svi ti se klanjaju, dobro jutro komšije. Ako si slepac, možda bude 6 titula da imaš nisi niko ništa. Ali opet, to je jedna ekstremna krajnost. Misliš da nije tako ovdje? Ne, kod nas, naše prokletstvo je da čovjek koji drži javnu kuću, kazino, kafić, diskoteku, da vozi Mercedesa. Ako profesor, hirurg, sveštenik, pametan, uman čovjek vozi Mercedesu, to je lopov. To je klasika, razumeš.
Prema tome, a mi nismo svesni da način na koji cenimo tuđi rad, tako cene naš. Mene kao čovjeka koji je bio i ostao pešak. Vi ste propali davno. Ja sam rekao da ja najviše volim ljude koji su normalni. Pazi, normalni. Prema tome... Ih definicija normalna danas... Pa ne, oni smatruju da ja nisam normalni, ja sam ostao pešak. Vidi, ovaj... Novinar pešak. Biti normalan kao što si ti, biti prizeman. To je umetnost danas. A jeste, kažu da je umetnost. Suviše prizeman. Pa da, nešto tu... Neštima. Pa znaš što, drugi ne bi da se saginju da bi bili na tvom nivou. Oni misle da su visoko, ali to je, znaš, kad neko umisli mnogo, mora da aterira malo, mora da se spusti. Tako da ovdje si uspeh ne prašta, a moram da te podsjetim, kad smo pričali o jednom čoveku jako uspešnom, sad, evo, danas Kurir pogleda i šta piše o Vladi za građaninu, da to ipak dolazi iz njegove stranke, da su nezadovoljni, tako dalje. To ćemo drugi put, Dušane, stigli smo do kraja, shvatili smo poente, ljubav, pustite pare. Apsolutno. Ljubav i vreme, da vidimo kako nas vreme očekuje.